Prije početka klipa želio bih da odgovorim jednom hejteru na komentare. Zamolio bih vlasnika kanala Microsoft Helper da malo ohladi. Mene nešto govoriš za moje snimke koji se ne mogu porediti sa tvojima. Stavljaš efekat na glas da sakriješ neki svoj dječji i sve što si mi rekao vraćam ti isto mjeru. Eto da ostanem kulturan. Nauči pravopis pa onda slobodno komentariši šta hoćeš. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan klip. Danas igramo Minecraft Skywars, sa nama je tu Pajke. Pajke, javi se, pozdrav Pajke ljude. O. Ćao, ćao, ćao. Tu ste Pajketa. Igramo Skywars. Ja ću uzeti metal. Znaš što? Ja ću uzeti metal pošto onaj... A što će, ja ću uzeti isto, ajde. Pošto ajde. Kad uništiš jedan metal dobiješ 3 komada i tako. Ja. Obučemo se fino i eto. Ajme. Evo ljudi, počinjemo. Evo ako šta... možete vidjeti, ja i Pajke smo zajedno u timu, dobro sam stvari dobio. Ovo je ako niste znali onaj tim. E Pajke ima još jedan chest ovamo, dobio sam. Ja sam našao Irona. Našao sam Irona. You cannot equip onaj. Cannot equip. Al dobro, ajde šta ću. Šta je ovo spao FPS? Nemam ništa obući sad, šta je ovo? Alo, momak, onaj, evo ti dijamanata ovdje. Sačka, moram se i ja da se opravim im. Evo ka, mislim neko će nam doći. Ajde ja gore, čekam te. Ajde, čuvaj se ti. Ja ću ovdje ovo polako da uništavam. Ja bi dovoljde ostalo često. Upa, dijamantska ova... Ali ja ne mogu da uzmem, kac. Piše cannot equip. Samo mi se opet vrati u chest. Da, ja što. I ljudi, evo još jedno obavještenje. Ja sam dobio, mislim ne dobio, nego ja sam kupio grafičku karticu. Pajke, kako ću ja sad izaći? Ano ti. Gore po drvo, moram. Kupio sam znači grafičku karticu. Znači nemoj da govoriš. Takozvanu Nvidia. AMD Radeon HD 5450. Koja je, mislim ona je DDR3. 64 bita, 1 GB imate svoje memorije. Ali ovo puca glas. Ali ovo zbog čega mi, kao što možete primijetiti, slab FPS u igricama jeste to što je procesor slab. Evo očekujem procesor, znači Core 2 Duo. Core 2 Duo, kako ono, Pajke, ja zaboravio. Core 2 Duo 3.16 GHz, znači dva jezgra ima. I onaj E 8500 je. Šta ovo pa, a ja reko ti nešto ne gledaš se onaj. Onaj, kako se zove? Nešto gledam te, ja sam gore. Zmaj. U, evo. Tako da ljudi, očekujem u ponedjeljak procesor da mi stigne, pa ćemo igrati u mnogo većem FPS-u, snimati. I eto, tako da nećemo da nije. Za čaranje, ne. Evo, imaš li mač dijamantski? Imaš mač dijamantski? Imam iron običan, šta će? Evo sad će ti dijamantski ja dodati. Evo ti. Evo ti, Pajke. Oh my god, dobio sam na giveaway. Ajmo. Stani, nisam ja opremio napravio. Da vidimo, a koga ćemo ovdje sve pusto, brate. Je, bukvalno ni rad... A što piše, ne mogu da ekuip dijamant armor. Imam 8 dijamanata. Pa ne može, nema možda pravo u ovome minigame se uzmeš jebote. Jesam budala ja napravio česta, imam čest. Da. Op, aj, ne, fuck. Ajde, vidiš što je noga, majke mu. To, ajmo, rip. Evo jedno sam. Ljudi, evo ga, Nikola Čičo, nije, jel pravio na Nikola Čičo? Sanja, tebe ne mogu udarit, tako jesam. Ja ovo YouTube rank, nije. Ima li šta tu da, Pajke? Kako ravi Nikola, onaj G? Ne znam, imam 3 ender
perle. A gdje će niko ovdje ovdje? Dobro. Jo, meni je malo slabe, ja šta si šupanjim u sad. Ona. E, imaš li blokova? Napravi Nikola Čiđović. Blokova? Op. Beš, TNT, TNT! Piš, piš, piš. Šibaj. A imamo. Ako je pravi Nikola Čiđović. Padoh, padoh, ne mogu. Gi, nije pao jedan, umro. Pao sam, ljudi. Pajke i It Boy su ostali. Edga, to je to, GG. Pajke je pobjedio. Eto, pa to je to. A što ste i Mango? Aha, Mango je tim. To smo mi. Ljudi, znači mi smo pobjedili, svaka čast, Pajke, čestitam. Ja sam pao na TV, sami slabi FPS, pa zato onaj... Zato to malo zezal, ali mi se vidimo u sljedećoj igri. I ljudi, dok čekamo malo, zezat ćemo se sa lubenicama, gađamo Pajketa, Pajke bježi, Pajke pokušava parkurati. Ali neće on pobjeći. I evo nas, evo nas ljudi, znači čekamo da odbroji i pič. Aj ti Pajke, ta. Oooo, odma sam dobio DMD Sword. Diamonds. I jedan dijamant. Op, Diamond Krampa. Odlično, imamo ljudi svašta nešto, vrlo dobro. E, evo ih, evo ih. Koga? Evo ti kramp, evo ti kramp. Daj mi, ubit ću ih mača. Aj kopaj ti slobno, kopaj. Tani, ovo je meni lag i ja bi da se tu učem, a... Nema ništa, daj kramp. Tani, ovo lagujem nešto. Laguje, a evo ti kramp, bacio ti Agor. Aj da... Ovdje... Da iskopam ruda malo. Aj ti kopaj te rude. Aj pazim nas gore. Pazim smo da nas napadnu sliđa. Aj sam da ja sebi armor neki nađem. Ovako, šta, nemam ja ništa ja mislim od armor. E baš! Ejoj! Evo ti Pajke čest, bacio sam ti dole. Odijem onaj... Od... Napravio ga ja, imam već. Pa eto, dao si mene. E ljudi, možda budemo snimali GTA 4. Ne znam možda li GTA 5, ne vjerujem, ali probat ćemo sve. Joj, Pajke, ena zove me mama da jede. Sočko, dok se završi. Ništa, čekamo ljudi, se završi ovo, pa onda idemo da jedemo. A prije toga ne može ništa. Ima li još gdje onaj... Ovi, kako se zove? Irona, mora biti. Da napravim sebi pantalone. Koja sam ja bi sam obudu? Evo ovdje diamanta ima, gdje sam ja. Ma nema, ne vezi kakve verižne. Daj mi health. I treba mi, i treba li ti... I, ajde ima. Ajde, ako je neko naš vjerni pratioc, ovako evo da kažem, moj vjerni pratioc, nek napiše komentar slobodno. Šta onaj bi, šta bi želio da snimamo. Mislim da snimamo. Pa bit će tu naravno Pajke sa mnom. Ali što ja kad, vid ovo, jel se tebe ovo dešava Pajke kad digneš gore onaj miš, da se pojavi neko ime iza tebe? O, pa ja, pa ime igrač. Bolič. A što to nije mi jasno? Jebi ga. Opet ista map. Šumaves. Ponovo ista map. Ko je? Ja, Pajke i još jedan onaj... Još jedan tim. Ja. I došli put. Ostali ovdje. Ajmo da ih rekti. Ajmo Pajke, ovo je... Počinje da spada. Ajde, ajde, žuva. Ajmo čuvaj guzu. Jedno napal su zombi i one likove tamo. Sočkaj, dobro. Aj ti Pajke, polako. Bolje je kad se ovako primakne mikrofon. Aj, fuck. Skroz. Ko je ovo fijalči? Šta je bilo? Opa. Šta sam pogledao? E, čuvaj, TNT, bac. Opa. Gađer nas. Padoš. Jebik.
ljudi, ja ne mogu kad snimam, ali kad ne snimam, znate šta ja radim kad ne snimam? Kad ne snimam, ovo sve gori ovdje od mene, ljudi. Ufak, ja ovo ne znam. San pajke. Evo ti pajke ovdje, ali nisu blizu tebe. Stvar, eto, gledaju te tamo. Sačka. Ljudi, ja ovo kad ne snimam, kad je FPS mnogo veći, evo trenutno je 30 FPS-a ovdje, pa tako spadne ovaj... Počne malo da laguje ljudi, pa ono... Ne mogu da igram fino. Vidjeli ste i na kanter, bijaš pajke, umro si sad, bijaš pajke. GG for pajke. Dobar, gađate lukom strijelom, zabetoniraj se ako možeš ikako. Pa ne, a daj. Tak. I pao je pajke, ljudi, ništa. Gost von the game, tako da ništa ovdje ne možemo da radimo. Pajke dok ja jesti, eto ljudi za koji sekund, kod vas je sekund, kod mene je ovdje, kod nas je ovdje nekoliko minuta. A kod vas je ajde, pa. Za sekund. I ljudi, nećete mi vjerovati šta se desilo za ovu vašu jednu sekundu. Za ovu vašu jednu sekundu kod mene je prošlo 6 sati. Ne znam da li ćete moći da me shvatite, ali onaj, desilo se mnogo promjena za ovu vašu jednu sekundu. Naš Pajke, koji je igrao sa mnom Skyblock, otišao je u Beč. Da, ljudi, dobro ste me čuli, otišao je u Beč. Kad sam ja otišao da jedem, kad sam se vratio da snimamo opet, Pajke je nešto otišao, rekao, eto me za 10 minuta. U roku od tih 10 minuta ja sam dobio telefon, ja sam primio neki telefonski poziv, zvao me čovjek da kupi telefon ovaj sa kojim ja snimam facecam. I onaj, ja sam rekao pajke tu pajke, ne mogu više, moram ići da prodam telefon. Tako da sam ja prodao telefon sa kojim snimam facecam, sad možete vidjeti isto, onaj, isti kvalitet ovaj mog trenutnog facecama, zato što je drugi telefon, ali je ista kamera. I onaj, eto ona, ne znam šta da vam više priča, znači mnogo promjena je bilo za ovu vašu jednu sekundu. Pajke je otišao u Beč malo kao turista da odmori malo, pobjegao je iz Bosne i Hercegovine pošto vidio je da ovdje nema života. Ali dobro, nećemo se mi sada baviti o tome, mi idemo da igramo sami ovaj Skyblock. Skywars. I ljudi, evo nas na lobiju za Skywars. Moramo požurit uzeti metal, tako je, to je tu, počnemo za 10 sekundi. I vidimo se naravno u onom kavezu na Skywarsu. Kao što možete vidjeti, stvorili smo se ovdje. I evo ljudi, to je to, počeli smo, uzimamo sve što ima ovdje u chestu. Rekao sam vam malo prije da je Pajke otišao za Beč. Pajke, želim ti srećan put, nisam malo prije to rekao, ali eto, ti znaš da ti mi svi želimo srećan put, da se fino provedeš. Evo ljudi, full sam dm, ovaj, kako se zove, gold, da, ali evo imam nekog željeza, pa ćemo nešto, op, dobro sam ih uhvatio. Šta je ovo, ostaje bez željeza, ljudi, ništa, kopamo, idemo dalje. Evo da još nešto ako najavim. Znači, rekao sam vam nekad tamo početkom ovog klipa da očekujem ovih dana procesor. Grafička je već kupljena, tako da će sada biti mnogo kvalitetniji video snimci ovi naši klipovi i bit će mnogo live streamova. Danas sam evo sklopio ugovor sa jednim adminom na, mislim, to ja tako kažem, nego drug mi je ovaj jedan admin, pa tako sam onaj, rješujem on da mi kaže da mogu da pravi neke live streamove i tako, on će mi pomoći, para će mi dati novca. I ja kako se trznuo ovdje, odakle bi kokoši slijeću. E, šta sad pravimo? Sada pravimo ovako. Nemam dovoljno ovog, mora napraviti.
I naravno bit će PES. PES će biti sa Borisom. Ovog puta ja mislim da neće to biti PES 2006, ali samo patch 2017. Opet ovo neka imena letaju oko mene gore. No što mi se usna mi valjda ispucala pa mi se lijepi koža kad pričam. Dobro, to vi ne vidite, to vama ne smeta, smeta meni. Vidimo imamo li još nešto zanimljivo ovdje da nađemo. Opa. I tako ljudi, znači da vam samo nastavi da priča, znači bit će mnogo live streamova, očekujte to na serveru, na sam serveru Skill Arena, popularni balkanski server. Da li je ovo moguće ljudi, da li je ovo moguće, šta se ovo dešava, ja sam bez opreme, ja nemam ništa. Ništa, idemo mi polako, TNT spawn za... Ajde mrš. Ispao sam iz igre. Creepy Boys je pobjedio. Eto šta ćemo ljudi, ajde odigrat ćemo još jednu pa da se odjavljujemo. Evo nas ljudi ponovo na nekoj mapi. Ovo je druga mapa. Uigrali smo ovu Spike, to ja mislim. Nismo. Ne znam stvarno. Evo imamo već neki mač. Začarani, ali drveni. Sharpes. Pa dobro, nije loše. E šta sad, jesovi drugi čestovi ljudi, mora biti još, što me trza, vidite naravno, ne znam, ako hoće neko da mi objasni do čega, zbog čega se ovo dešava, svaki put me trzne. Evo imamo neke opreme, tako da bit će ludilo. Gdje se silazi, aha. Ovdje smo, evo ga ljudi, treći čest, da vidimo šta, evo pantalone, ovdje vidite dijamante odmah, i hajdemo mi da ovo iskopamo, tako ljudi, imamo dosta ovog irona, i nemamo dosta, malo nešto imamo, ali bit će to dosta. Pravimo sada kao inače ovu iron pickaxe da iskopamo dijamante. Dijamanti nam trebaju za dijamantskog mača naravno, pa evo sad ćemo mi malo ovdje da ovo istražimo, da vidimo malo što zanimljivo i tako dalje. Ali kao što možete vidjeti, ovdje se ne pojavljuje ništa. Ne mogu ništa. Energije je palo, aha, ovdje. Dobro, nema ničin da ovo zatrpaju, imamo i cvjetić, više nemamo. Šta mi treba, ajde. Pantalone su mi najbitnije. Tako je. A što sam ja pravio kad imam već... I mač naravno. Mač moramo pod hitno. Tako je ljudi. Sharpes, ovo je 7. Naravno ovaj je mnogo jači. Vidite kako se fino ljudi ganjaju ovdje. E sad ja moram nekako preletiti tamo, a kako će to biti ne znam stvarno. Pa što ja vidite, ovo već počinje da se, da pada, otkud mi je ovo ovdje, da to već neko nije bio kod mene, op, ajde mrš, ljudi, sve četiri ove, kako se zovu, sve četiri runde sam izgubio, šta je ovo, da li je ovo moguće, ljudi, znate kako ja dobro igram, kada ne snimam, znači, pouka ove priče je, nemoj ne mene da snimaš. Dobro, šalim se, snimat ću ja naravno. U inat ovim hejterima, vi možda onaj, čuli ste na početku klipa, šta se dešava, čovjek mi je znači postavio 10 komentara, izvrijeđao me maksimalno. Tako znači,
ima raznih ovih ljudi. Bože, sad čuvaj, samo reći to. I ništa ljudi, ajde da se mi odjavljujemo polako, nemamo više ovdje šta raditi. Odigrali smo, znači Pajke je u Beču. I naravno nisam još nešto rekao. Mnogi će pitati zašto ne snimaš sa Borsom. Neće u komentarima, ali hoće na Facebook stranici. Znači, izvinjava se što ne odgovara na poruke na Facebook stranici, stvarno vas ima mnogo. I ona ljudi, nećemo snimati još sa Borsom. Znate svi i vi imate isto roditelje koji nam uskrate našu zabavu tokom školovanja. Očekujte to brzo i kod mene, zato što i ja svake godine, znači, dobijem neku zabranu po mjesec dana. I tako kad ne vidite neke klipove po mjesec dana, znate do čega je, da se ne brnite, nisam umro, nisam ništa. Znači, samo je to do škole. Ali eto, potrudit ćemo se zbog YouTube-a da ne budemo loši u školi. Nadajmo se brzo da će to Boris ispraviti. Eto, to bi bilo to ljudi. U ponedjeljak očekujte klip ako ne bude prije, pošto štedim se za novi taj procesor. Ne mogu da isčekam. Šta je ovo? Aha, ja sad mogu zezati ovako ovdje. I onaj... Znači, ne mogu da isčekam taj procesor, grafička je već tu, ako niste, ako neko premotao, ako nije čuo. Znači, grafička je DDR3, 1 GB, 64 bita, AMD HD 5450, znači, grafička nije loša. Igrat ćemo GTA 4, najvjerovatnije malo da snimamo. Igrat ćemo CSGO. Ja trenutno imam CSGO tu, ali ne može se ovo snimati, pošto onaj slabije procesor ljudi, procesor je, da kažem, sranje. Ne može ništa pokrenuti, evo vidite kako Minecraft malo koči, dobro, sad je evo 30 fps-a. Dobro, nešto ide. Ali evo počinje Skylock za 5 sekundi. To bilo to ljudi, hvala na gledanju, vidimo se u sljedećoj epizodi, do tada, pozdrav!